Uz pomoć Georgea, starog šampiona, Marty, Ellie i dugmence su nastavili svoje putovanje preko velike pustinje. Predsednik Reimer je angažovao čeličnog Jacka, najtraženijeg ubicu, da vrati Ellie u Gvozdeni zamak kako bi nastavio svoje tajne planove. Ali on im nije jedina pretnja. Bajkeri iz pustinje neće odustati dokle god se ne osvete zbog poniženja koje su doživjeli od strane klinaca. Elina tajna. Znači, ovi su vas ismijali. Vidjet ćeš. U stvari su nas sredili ogromni roboti koji putuju sa njima. Prebili su nas i pokrali na motore. Idiote! Šta će vam banda kad ni svoju teritoriju ne umete da branite? Sada je došao trenutak da ti prokleti uljezi saznaju ko je ovde glavni. Slušajte plan. Uhvatit ćemo ono dvoje klinaca, predat ćemo ih i dobiti 5 miliona kao nagradu. Jeste li razumeli? Očitat ćemo im lekciju koju nikada neće zaboraviti. Bilo je teško. Napokon smo se otarasili ovih ludaka. George, jesi li dobro? Tvoja noga. Dođavola. Je li nešto ozbiljno? Čini mi se da ovde nema mehaničara. Šta ćemo sada da radimo? Jel mogu ja da bacim pogled na to? Pokidao se ovaj kabel. Ovde gore, povežite matrice. Ako izgubim kontrolu, mogu da doživim pravu havariju. Ne brini, znam šta radim. Vidi ti, Eli. Nadam se da znaš šta radiš. 1, 2, 3, eto. Molim? Šta se sad dešava? Imao si kratak spoj na tom pokvarenom delu, pa sam ja pokidala kabel. To je samo trenutno rešenje. Dobro, pokušaj sad da ustaneš. Veoma dobro. Uspeo si, možeš da hodaš. Ovo je neverovatno. Baš si ga lepo sredila. Ali zapamti, to je samo trenutno. Potrudi se da ne pomeraš nogu previše dok ti se ne ugrade nove noge. Hvala. Kako znaš tako puno o mehanici u tim godinama? To je duga priča. Ovo je previše za mene. Šta sam sve uradio zbog onih glupih klinaca? Ona rukavica izgleda nije igračka. Samo se malo nešto razmišljam. Gde li je onaj mali uspeo da nađe onakvo oružje? Ovo će biti dovoljno. Imam sreće. U Narandžastoj dolini gde se održava šampionat mogu da se nađu dobri delovi.
Sad nije teško ući tamo, pa ću taman da pronađem one koji mi fale. Šta je to? Vi ste stvarno idioti. Pomeraj se. Nalaziš se u komandnom centru Eonovog naslednika. Uljezi koji ovde nađemo ne izlaze živi. Ja sam novi čuvar porodice Eon. Ovde se nalazim da bih dobio instrukcije za dalji rad. Dokaži da si onaj za koga se izdaješ. Snaga kosmosa vlada nebom, a nebo vlada zemljom koja će ponovo postati prašina. Voda gasi vatru, ali nije sastavni deo nje. Ona teče uzvodno vremenskim kanalom. To je deviza porodice Eon. Otvorite vrata i primite naslednika. Naređujem vam ja, Gaf, zaštitnik porodice Eon. Jel imaš neke vesti? Još uvek nisam uspela da saznam gde se krije mali. Toga sam se plašio. Mislio sam da sam se otarasio cele porodice, ali je preživeo još jedan član. Povrh svega je uspeo da prisvoji pesnicu. Ovo je bez sumnje najgora vest. Teško mi je da poverujem. Kapetan najsmrtonosnijeg odreda nije mogla da uhvati jednog dečkića. To nije crna lepotica koju ja poznajem. Hej, Skar, pazi šta govoriš. Ja bih rekao da je čuveni crni mač zarđao malo u poslednje vreme. Pa sad ne funkcioniše ni protiv najslabijeg protivnika. Tako znači. Onda ti ne bi smetao da osjetiš njegov vrh u sebi. Dosta! Prestanite sa glupostima. Ni vreme ni mesto za to. Eonova pesnica koja je nestala kada je naš general opet se pojavila. Ako Khan sazna za to, ima da popesni. A vi znate kakav je kad se naljuti. Tokom ovih 10 godina naslednik pesnice se krio. On je živeo kao sin običnog građanina. Još uvek ima nade. Snaga pesnice je neverovatna, ali u rukama jednog deteta to je samo igračka. Morate da ga ubijete pre nego što shvati njenu pravu moć. Razumemo, gospodine. Marti, moj gospodaru, moraš da paziš. Marti! Brzo! Udari ga desnom, a sad levom. Nauči ga pameti. Tata. Marti, nemoj nikada poklekneš. U samom sebi ćeš naći snagu i moć da rešiš bilo koji problem. Da bih postao kao ti? Ma ne, tvoj put je takav da moraš da budeš mnogo jači da bi uspeo da preživiš. Trudit ću se, tata. Tata, uskoro stižemo. Dođi brzo.
Eli, šta se dešava? Jesi dobro? Moramo da bežimo. Ti ljudi neće stati dok nas ne dokriče. Eli, smiri se. Na šta misliš? Na ono što spremaju. Ne možeš ni da zamisliš koliko je opasno. Sprema se nešto gadno. A za sve je odgovoran predsjednik Reimer. Predsjednik zamka? Predsjednik se približava. Otvorite vrata broj 1. Dobrodošli u oblast 17, predsjedniče. Predsjedniče Reimer, ovdje smo završili projekat do nekih 70%, što znači da smo smanjili deo kapaciteta do određene granice. Pogledajte. Molim vas, aktivirajte to. To je to. Uspeli smo da povežemo pokvarene kablove, ali ne možemo dalje da nastavimo. Da bismo dešifrovali kod za aktiviranje, potrebna nam je devojčica. Eli, nastavite po planu, da li je jasno? Da, gospodine predsjedniče, da. Sad kada je Jack prati, neće biti problema. Blizu smo ostvarenja svojih snova. Čestitam. Ne slavi unapred. Ima još puno posla do kraja. Ali kada se monstrum pobedi, federacija će biti savladana i bit će potčinjena vojvodi Reimeru. Gospodine predsjedniče, tvoj gvozdeni zamak je sada jak, ali uskoro ćeš saznati da i on može da se sruši. Moja glava! Kakav udarac! Može i to drugačije, šefe. Da, čini mi se i manje bolnije. Tišina! Dobro sam, namjerno sam to uradio! Ej! Eno ga tamo! I još spava! Ne mogu da verujem! Ovo je naša šansa! Dole! Au! Pa to je kamionđija koji je prebio one bajkere. Obratite pažnju. Jel vidite da hramlje? Da, ali još uvek mogu da nas srede. Naravno da može kad malom nije ništa. Sirotani, bez obzira što lutaju velikom pustinjom, ipak su samo deca. Šta je to? Marti, hajde, idemo, ustaj, brzo! Šta? Već idemo? Jure nas bajkeri i ovoga puta imaju pojačanje. Za njima! Bežimo odavde! Zaboravio sam! O, ne! Hej, Marti, kuda si krenuo? Zaboravio sam nešto važno! Odmah se vraćam!
Šta se sad dešava? Kakva je to buka? Bezobrazno pse to! Marty! Šta je ovo? Ovo je noćna mora! Vratili su se oni bajkeri! George, krenite! Stići ću vas ja! Uzmi što treba, čekamo te, ali požuri samo! Dvojica odjednom? Baš mi je drago da se ponovo vidimo. Je li ti bilo zabavno prošli put kad si me onako ismejao? Ej, mali! Ne mogu da gubim vreme na tebe, balavče. Baš si me nasmijao! Marty, ovde, idemo! Man, gde si do sada? Hajde, ulazi! Nemoj da se razvlačiš, ima mnogo ovih bajkera, hajde! Joj, moja glava! Pazi, Marty! George! Tako je! Jesu li otišli već jednom? Čini mi se da jesu. A? Vidim. Ovo je... Znači, tu ste. Cela banda se polomi da uhvati one balavce, a vi ovde časkate. Ne pravite se ludi! Šef vas čeka. Za mnom! Ali o čemu ovaj priča? Verujem da misli da smo članovi bande. Molim? Da, čini mi se, mislim da je bolje da odmah zbrišemo odavde. Ne, ma šta ti je? Pravit ćemo se da smo bajkeri. Onda ćemo da se pravimo da smo pravi bajkeri. Okrutni i namošteni. Idete li ili ne? Naravno, idemo. Ali šefe... Šefe, stani! Pokušavaju da uđu. Zatvori vrata. Ja ću da proverim da nema nekog na krovu. Razumem. Da zatvori vrata. Ej, Eli, kako se zatvara ovo sokoćalo? Misliš da će ovo da nam uspe? Nikad nas neće otkriti.
Ne mogu da nađem dugme za vrata. Pogledat ću ovde. Ha, evo ga! Eli, u stvari, nema potrebe da zatvaramo. Malo pre su me bajkeri uhvatili na brzinu, nisam ih očekivao i zato su se izvukli. Ajde, sada ih vidimo. Eli, brzo, zatvori vrata odmah. Leti to! To je devojčica od 5 miliona. Zajedno sa kučetom. Sad sam te uhvatio, nećeš mi pobeći. Dugmence, zar ne vidiš da to nije... Dugmence, joj! Smiri se! To sam ja, Marti! Pa to je Marti! I pas je kao najbolji čovjek u prijatelju. Prevasišao sam samog sebe. Izvini što sam te povredio, ali... Tamo je Narandžasta dolina. Počinje period borilačkih turnira. I ako nas uhvate bez dozvole, bit ćemo mrtvi. Znači, ili ćemo se dočepati balavaca pre nego što pređu most, ili ćemo se zauvek oprostiti od 5 miliona. Je li jasno? Da, šefe. Evo ih stižu. Požurite. Dođevala, most ne radi. Molim? Nemoguće! Gotovo! Imam utisak da idemo pogrešnim putem. Molim? Šta to radi? Je lud? Most je već podignut na pola. Ajde! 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 Ne želim da poginem! Pa ovo je nemoguće. Momci, za njima! Zar ovi nikada neće odustati? Izgleda da neće. Ja ću se pobrinuti za njih. Vi samo idite. Pa neće moći. Nećemo te ostaviti samog. Od vas se više ne plašim. Hajde, dođite ovamo. Izgleda da je kamiondžija ranjen, a? Ajde sad da te vidim, klinjo. Ko će sad da te brani? U napad! Bežite! To su Narandžasta braća! Bežite! Šta je ovima? I ko su uopšte ta Narandžasta braća? Baš smo ih dobro uplašili. Momci, ovo mi se uopšte ne sviđa. Hej, tamo ima nešto. Eli, Dugmence, Đorđe!